Prava je budala čovek kome traže njegovo iskreno mišljenje i on im ga daje. Hegel, iz drugog ugla na polovini meseca marta. Jedanaestog marta Niško narodno pozorište obeležilo je 126 godina rada i postojanja. U okviru obeležavanja ovog velikog jubileja promovisana je i monografija poznatog reditelja Marislava Mareta Radisavljevića. On je preminuo 2000. godine, ali mnogi ga se i dan danas sećaju. U istoriji Niša je postojalo mnogo ličnosti koji su obeležili neki period u razvoju Niša svojim delom. Jedan od takvih ljudi je bio i moj prijatelj Mare Radisavljević, koji je bio vrhunski intelektualac, erudita, rekao bih, filozof, umetnik, jedan od najpoznatijih reditelja, za kratko je upravnik Narodnog pozorišta, levičar, socijalista, dobar drug, čovek nemirnog duha i čovek od koga je moglo mnogo da se nauči i čovek u čijem društvu je bilo prijatno biti. Ja sam imao tu sreću i zadovoljstvo da smo bili prijatelji i drugovi, politički istomišljenici, kao intelektualci, ljudi koji smo se slagali u mnogim stvarima i ja sam zbog toga smatrao potrebnim da se grad Niš na neki način oduži njemu, njegove ličnosti, njegovom delu, jednom monografijom koju ćemo večeras promovisati. Inače, mislim da se nedovoljno u Nišu u tom pogledu čini i ja ću bar u narednom periodu pokrenuti čitav niz inicijativa da neke znamenite ličnosti koje su obeležile društveni život u Nišu u skorijoj možda istoriji dobiju na značaju tako što će neke ulice dobiti njihova imena ili na drugi način, evo putem knjiga, publikacija, a na svaki drugi način biti obeležen njihov doprinos razvoju ovoga grada. Na kraju krajeva, ako ne cenimo prošlost, ako ne cenimo ljude koji su obeležili prošlost, ako ne cenimo njihova dela, onda zasigurno nećemo imati izvesnu i dobru budućnost. Ja nisam ništa znao o pozorištu, ja sam završio Filmsku akademiju, ali sam pored njega naučio sve o pozorištu. Radili smo mnoge predstave pozorišne, mnogo dokumentarnih filmova, dugometražnih, tako da je on meni druga škola pored akademije i od koje je hteo, od njega je mogao mnogo da nauči zato što je bio načitan, inspirativan i terač. Tero je, svakog je tero da radi. Šta je poslednje što ste ti i Mare zajedno uradili? Pa Aristofanov mir, to smo radili. To je od pozorišnih predstava, to smo radili, a pre toga smo radili Lira, Antigonu, film o Branku Miljkoviću, Jamu. Ja sam s njim uradio nekde 18 predstava. Pozorišni kao, ajde da kažem, neki dizajn predstave, svetlo, vizualni efekti i sve to. Jer on je jedan od prvih koji je počeo to u staroj Jugoslaviji da radi, čak su staroci iz Beča dolazili da se uče na bazi naših iskustava sa tim. Naravno, mi smo to radili za današnji, veoma primitivno, sa dijaprojektorima, kinoprojektorima i to je sve bilo. Sad je lako, video, bimovi, kompjuteri, to se samo pipne, to ide. Mi smo morali da radimo šlagorte za svaku promenu slajda, za kinoprojektore, što može, samo molimo Boga da ne pukne trake ili tako nešto da se desi. Tako da smo veoma komplikovane predstave radi, on je volao da radi komplikovane stvari, pune vizuelnosti, tako da, eto, ono što sam ja učio, uspio sam i u pozorišnim predstavama da sprovedem tu vizuelnost u predstavama.
Ja sam vrlo ushićen, možda se vidi, možda se ne vidi, zato što sam tek sinoć stigao iz Njujorka. Pre pola sata saznao da se ova promocija dešava ovde u Narodnom pozorištu i dotrčao glavom bez obzira. Mare je jedna kultna ličnost, prozor u svet i Nišu i Niškom pozorištu i čovek koji je i meni bio neki prozor i prvi kontakt u profesionalni svet. Sa profesionalnim svetom i u profesionalni svet, jer ovde sam u Narodnom pravio svoje prve korake, zahvaljujući Maretu. I onda pre puno godina, pre skoro 20 godina, otišao iz Niša za Ameriku i tamo krenuo u Njujorku sa svojom karijerom kao glumac i kao operski pevač. I sada se više posvećujem operi nego glumi, ali to sve ide ruku pod ruku. Je li imaš sada uspešnu karijeru? Relativno uspešnu za sebe. Upravo sam počeo sa probama Boema prošlog petka, propuštam dve probe nažalost, ali dolazak u rodni grad je nešto što ne može da se propusti. Po Vilingrad premijera filma Falsifikator. Glavna uloga Tihomir Stanić iz drugog ugla. Ja igram tu ulogu i u pozorištu i gostovali smo mi u Nišu tu pre jedno dve godine sa tom predstavom Beogradskog dramskog pozorišta. To je napisao Goran Marković, a prototip za tu ulogu je priča o mom ocu. I onda smo napravili, Goran je shvatio da bi to najbolje bilo da i snimamo tamo i onda smo to snimali u selu u kome je rođen moj otac i u kome sam ja rođen. I selo se zove Šeškovci i sad postaje planetarno poznato. Neki rođak mi je u Novom Sadu. Sad smo imali premijeru pre dva dana, pa mi je posle premijere poslao SMS poruku, kaže danas je prelepo biti iz Šeškovaca. Verovatno je to jedan dan u godinama kad je on osetio to da je to lijepo. Djelko i falsifikat. Tvoj otac je najbolji čovek u Jugoslaviji. Baby, coming home. Oh, I'm so lonely all night long. Baby, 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 coming home. Oh, I'm so lonely all night long. Ustaite! Please come home, baby. Please come home, baby. Please come home, oh baby. Uloga je jako zanimljiva. Uloga je o čoveku koji znači iz altruizma, iz dobrih namera, iz naivnosti, iz ljubavi prema ljudima, deli svedočanstva, falsifikuje i poklanja to ljudima, koji onda bude, kojeg izdaju prijatelji, faktički. On završi u zatvoru. U zatvoru se sretne sa tim nekim reprezentima ovih ljudi koji su kasnije bili učesnici ovih ratova i tako sukoba. Tu je u zatvoru čovjek koji je podmetno bombu u bioskop 20. oktobar, to je Miljenko Hrkač, kod ne se zove Brkljač. Onda tu je jedan islamski fundamentalista, njega je Sergej Trifunović, tu je jedan kriminalac. Znamo da su isto u ovim ratovima ljudi vadili te kriminalce iz zatvora i slali ih na front. I tu je jedan crnogorski informirovac i tako. I onda
onda se desi da u trenutku kada on želi da bude osuđen, ne može ni da bude osuđen, pošto i sudija ima njegovu diplomu, i tako onda se još svašta u filmu desi. Sad ovako malo zavrne, da ne bude potpuno čitko. Ja nisam znao uopšte da kažem R, i mene su zezali još u gimnaziji tako zbog toga, kao kaži komarac, kaži traktor. Ali ja nisam nikak uopšte to doživljavao kao neku prepreku da budem primjen, ne znam zašto. Da tako sam... Kako se to ispravio? Kad sam se oženio. Počeo sam da govorim, valjda kad sam počeo da imam te redovne odnose u braku, a rano sam se oženio odmah, još na akademiji, na drugoj godini. I kao nešto sam vežbao, ali nije to, samo sam odjednom progovorio, to je neko psihički neki problem, očigledno je psihološki. Nekad sam u vreme, kad je bilo mnogo ovih političara koji ne znaju da kažu R, uvek pričao o tome da je verovatno tu problem u njihovom tom intimnom životu, ali to sam preterivao. A... Šta vam znači ova reč fatalna? Koristite strane reči. Umesto naših lepih, srpskih. Sram vas bilo, gospodine Vukašin. Srpski se kaže sudbonosna, a ne fatalna. Jajde. Ponesite i to ispravite. Ja sam pre 11 godina prestao pijem sam od sebe. Tako, rešio sam. Sad je dosta i nikad više nisam poželao. I nikad nisam okusio kap alkohola. Nikad nisam... I sad ja ne paradiram time. Pričam o tome često i pitaju mi ljudi zašto pričam u medijima. Pričam zato što mislim da je... Da pokažem da je moguće. Možda bi mnogo ljudi htjelo da se oslobodi tog poroka. A možda misle da moraju da se leče, da je nemoguće. Tako je, lečenje, možda lečenje od alkohola, možda nisu tu dobri metodi, možda se tu tera da čovjek izmeni ličnost, karakter, da prizna šta je sve zabrljao. Ja sam ponosan na svoj alkoholni period, ali on je završen i nema ga više. I moguće, znači, moguće, ja sam pokušavao i unutar porodice, tako da ponekad kažem, vidite, moguće, evo, kako sam ja mogao. Znači, moguće. I od tada sam se usudio da mnogo stvari uradim u nekim situacijama koje su izgledale nepremostive i koje su izgledale nerešive i tako. Ja sam se usudio da krenem zato što sam sebi, onda kažem, Tihomire, ako si mogao da ostaviš piće, a to je čudo, ovo je sitnica. Završen film koji sam snimio pre ovog filma, Falsifikator. To je film Top je bio vreo po romanu Vladimira Kecmanovića u režiji Bobana Skerlića. I on je pre dve godine snimljen. Tačno pre dve godine, ali nemam... Čeka neke pare da... Da, nemam sredstva da završim tu postprodukciju. I mislim da će ovaj film pomoći da se taj film završi. I mislim da ću lagano da krenem u ozbiljne pripreme za snimanje tog filma zbog kojeg sam faktički i počeo da se bavim produkcijom, a to je film o Jasenovcu, tačnije o Dijani Vudisavljević, o Bekser, koja je Austrijanki udatojica doktora Julija Vudisavljevića, koja je uspela da otme tamo ispod ustaškog noža 12.000 dece, od čega je 9.000 preživjela. A
evo kako je Fakultet umetnosti proslavio 8. mart. Koncert se zvao Damama na dar i o nekim planovima za ovo proleće Igor Aleksić. Međunarodnog dana žena organizujemo koncert Damama na dar, gde će moje kolege i ja večeras svirati koleginicama koje će biti u publici. To je najava, odnosno otvaranje koncertne sezone Fakulteta umetnosti, koja će se od večeras, a utorkom i sredom, dešavati do kraja ove akademske godine. Što znači da već u utorak sledeće nedelje imamo koncerti, utorkom su rezervisani za studente, a sredom za profesore i saradnike fakulteta. Tako da već u utorak i sredu nastavljamo. Imam zadovoljstvo da najavim da utorak nastupa Aleksa Stojadinović, koji je prošle nedelje osvojio prvu nagradu na međunarodnom takmičenju klarinetista u Novom Beogradu i praktično će on biti prvi student koji će svirati u ovoj koncertnoj sezoni. Marta je veliki koncert u hali Čair imala i grupa Galije. Početak proslave Milanskog edikta u Galeriji savremene likovne umetnosti. Izložba tapiserija Zagorke Stojanović. Izložba gospođe Zagorke Stojanović je zapravo prva od sedam koje ćemo realizovati u okviru posebnog programa obeležavanja jubileja 1700 godina Milanskog edikta. Evo, počinjemo ovom izložbom u martu, tri manifestacije imamo tokom maja i juna, a ostalo u septembru i oktobru. Što se tiče ove izložbe, reč je dakle o izložbi tapiserija gospođe Zagorke Stojanović. To je poseban ciklus pod nazivom Mandorla jedne ikone. Ciklus je nastao u prethodnih 5 godina, inače neposredno inspirisan ikonom Bogorodice Ahtirske. Reč je o specifičnom tipu zapravo Bogorodice, koja u ikonografskom pogledu podrazumeva Bogorodicu koja se moli pred telom raspetog Hrista.
Ovu ikonu je gospođa Stojanović videla u Markovom manastiru, u Miljkovom manastiru, pardon, kod Svilajnca, i eto, ona je bila zapravo neposredna inspiracija, razvijala je ciklus tako što je se primenjivala princip selektivne citatnosti, deo po deo te ikone zapravo prenosila u novi medij, odnosno u tapiseriju. U Maloj galeriji Niške televizije izložba slika mladog umetnika Vladice Ristića. Et passant, passant, je passe mon temps à les regarder penser. Leurs pas pressés dans leur corps les ailes. L'air passé se dévoile dans les pas sans se soucier. Slike su nastale uglavnom kombinovanom tehnikom na platnu, znači kao što ste već rekli, svedena je linija, forma, boja, sadržaj, pročišćen je sadržaj, to je u stvari neki minimalistički pristup geometrijskoj abstrakciji. Ono što je motiv na slikama su u stvari detalji, fragmenti sa nekih napuštenih fabrika, iz nekih napuštenih fabrika, sa ulica, mostova, fasada, svega onog što čini u stvari neki urbani milje. Suspicieuse à la vue, je perçois le jeu de pan. Leur visage comme des masques me fait l'effet répugnant. Que faire semblant, c'est dans l'air du temps. Passe, passe, passera, la dernière restera. Passe, passe, passera, la dernière restera. Mada ima dosta teksture i sama tekstura čini, produblje sliku i čini da deluje trodimenzionalno. Takođe u malo starijim radovima se javlja crtež na kraju slike, crtež grafitnom olovkom koji opet daje neku treću dimenziju. Et passant, passant, je passe mon temps à les regarder penser. Leur pas pressés dans leur corps les ailes. L'air passé se dévoile dans les pas sans se soucier. Zaista same pohvale još od njegovih studijskih dana, kada je bio u mojoj klasi, zaista se odmah nametnuo svojom posvećenošću ovom poslu, marljivošću i onom težnjom ka eksperimentu i istraživanju. Vidim da po ovim novim radovima, novim slikama koje ovde vidimo izloženim, da on nastavlja tu svoju praksu, što mi je veoma drago, jer to je inače svojstveno mladom čoveku. Ja se nadam da će tako onda nastavi dalje. Dosta su uključeni neki prirodni materijali, poput rđe, peska, uglja, drveta, znači nekog materijala kog nađem na licu mesta, recimo, dok istražujem te objekte, skupim i onda ih lepim, odnosno kombinujem sa uljem i pravim te neke nove kompozicije. Suspicieuse à la vue, je perçois le jeu de pan. Leur visage comme des masques me fait l'effet répugnant. Que faire semblant, c'est dans l'air du temps. Passe, passe, passera, la dernière restera. Passe, passe, passera, la dernière restera. L'enfant n'est fait que de fait, le fait est que l'effet se reflète à sa capacité de prendre le fait tel qu'il est. Dosta istražujem, fotografišem ta neka mesta i onda krene onako, rad. Sad neki rad, neka slika brže se završi, nešto to traje baš onako dugo, sporo, zavisi od materijala, nekom materijalu treba više vremena da se isuši, da može dalje da se radi, tako. Koliko ja znam, mislim, ovako iz tih nekakvih razgovora koji smo vodili još kao student dok je bio, pa evo i danas, i dalje se on drži te nekakve arhitektonike, slike, kroz tu neku strogost geometrije, oslanjujući se na zaista arhitekturu kao nekakvo polazište, a unutar same slike to što se događa sa linijom, sa površinom, ta zategnutost negde, zategnutost površine i linije,
sugeriše prosto jednu silu u toj liniji, snagu, silu, kako bih rekao, silu telesnu. Passera, la dernière restera. Passe, passe, passera, la dernière restera. Dalje krenuo sam sa nekim istraživanjem ljudske figure. To je nešto totalno drugačije od ovog, ali ima vremena. U galeriji Niškog kulturnog centra izložba vitraža. Ne mogu tačno da vam kažem koliko sam dugo spremala izložbu. Mogu da vam kažem da se ovim bavim godinama. Ne mogu da se setim ni kada mi je tačno pala na pamet ova hrabra ideja da radove skupljam i da ih sačuvam za neku izložbu. Rekla sam da mi je ovo prva izložba vitraža, 25. samostalna izložba, ali da će ovo biti i poslednja moja izložba vitraža, jer je postavka, transport, sve je jako zahtevno, jako složeno. Usto neki vitraži više nisu moji, nego čekaju svoje vlasnike da se ugrade u njihovu arhitekturu i onda da se vide samo tamo čemu su zapravo i namenjeni. Negde je napravljeno preko 60 vitraža, da ne govorim, ako je vitraž u segmentima, onda bi trebalo ta brojka da se poveća, gde su neki diptisi, triptisi, poliptisi i tako dalje, govorim kompletno o nekom likovnom rešenju. Ovde u sledećoj prostoriji imate već neke koji su na printevima ili drugačije nije moglo. Prvi je u baru, na primer, za tog poručioca sam napravila još 9 vitraža, tri triptiha, zapravo još 9 vitraža, jedan je ovde snimljen, oni nisu snimani iz pogodnog ugla i nije mi bilo zgodno da ih predstavim. Sledeći je u hotelu Parku Rumi, neki su otputovali u daleku Rusiju. Kako će Beograd izgledati 2074. godine? Pogledajte u salonu 77 u Tvrđavi. Da kažem da su ovo pozadine iz animiranog filma Edith i ja i da su uglavnom, kao što će moći da vide posetioci, posvećene znamenitim zgradama Beograda u futurističkom ruhu.
Pa, Beograd budućnosti se ne razlikuje mnogo od ovog danas. Prvo što sam prikazivao 2074. Tu, mislim da za 50 godina ne može da se nešto, sorry, 60, bitnije šta promeni. A drugo što sam želeo da zadržim taj neki beogradski šmek i da neko zaista i prepozna te lokalitete na kojima se film dešava, tako da nisam htio da se bavim onim japanskim i američkim izmišljotinama tipa soliteri od ne znam koliko spratova i tim stvarima. Tako da eto, liči na ovaj današnji. Uspon i pad umetnosti je zadnje moje čedo animatorsko. U pitanju je petominutni pseudofilozofski film, pošto ja nekako to i najviše volim da radim. Prikazuje se trenutno u bioskopu Koloseju u Beogradu, tako da eto, drago mi je, pronašli smo način da nekako domaćoj publici približimo kratkometražnu domaću animaciju, a da opet i gledamo dugometražne američke filmove koje svi volimo. Trenutno radim na, evo sad mogu čak i da vam pokažem, trenutno radim na nečemu što ja zovem terapija. To su ovako male knjižice, ima unutra raznih ovako, možete da snimite crtežića, papirića i u svakom slučaju ništa posebno, ali volim malo da se odmorim od nekog obimnog posla tako što ću raditi neke potpuno neobavezne stvari. Malo umetnosti, pa malo obaveznog programa, pa malo egzibicije, pa malo obavezni program i tako to ide. Stalna rubrika, predstavljamo vam studente Fakulteta umetnosti i grafičkog odseka. Ovog petka vidjet ćemo film Ninoslave Girić. Ninoslava, tvoj film nije klasičan film, to je nešto malo drugačije, je li tako? Pa da, radi se u stvari o video prezentaciji fotografija koje smo radili u drugoj godini u okviru teme eksperiment iz predmeta fotografija. Mi smo to onako prilike samo inicijativno krenuli da radimo tako video prezentacije i eto, mislim, otprilike da kažem nekako nije opterećeno nekim pritiskom, rađeno je tako iz zadovoljstva. Koji program si koristila za obradu fotografija? Pa tad još nisam bila upoznata sa nekim malo onako, da kažem, jačim i programima malo težim za izučavanje. Koristila sam Power Director, mislim. To je. Film koji ćemo vidjeti zove se kako? Pa u stvari video prezentacija je Square Madness, u stvari je kao neki exhibition katalog za moje fotografije. Then hanging around is all manhole is bringing.
bringing you down. 6 feet under, getting under your skin. Cabin fever is sending. Yeah, you're stir crazy, you're stuck in a rut. Or you could use a little pick me up. I can give you what it is you crave. A little something from the good old days. I got the wind right here in a jar. I got the rain on tap at the bar. I got sunshine up on a shelf. Allow me to introduce myself. Brother, what's my name? My name is Our Lady of the Underground. Brother, what's my name? Brother, what's my name? My name is Our Lady of the Upside Down. Brother, what's my name? I'll tell you my name. Persephone. Šta je bila inspiracija i otkud iskrivljeno gledalo u svemu tome? Polako, sve krenuo u stvari od neke mračne atmosfere na prethodnim fotografijama. I ta neka mračna atmosfera je dovela do neke introspekcije, u stvari mog ličnog razmatranja mene same u bilo kom smislu. Iz tog razloga se ja pojavljam i na ovim fotografijama nakon što sam pronašla neki tako zanimljiv objekat koji bi mogao da pokaže neku vrstu iskrivljenosti i da dočara neku moju fascinaciju tim. Od tuda izrazi na licu i ostalo, mislim, tako. Da li je to neki drugačiji pogled na svet? Pa, možda u stvari pogled na sebe iz različitih uglova, ali ne u bukvalnom smislu, nego i onom nekom skrivenom, više kao samo istraživanje, tako. Šta je bilo najteže uraditi? Pa najteže je bilo sarađivati, kao i najlakše sa samom sobom u neku ruku, što da kažem. Kako je profesor ocenio tvoj film? Pa rekla bih da je bio prilično zadovoljan u njim, tako da dao mi 10. Ono što ne boli, to nije život. Ono što ne prolazi, to nije sreća. Ivo Andrić. Upravo je prošlo i 75. izdanje emisije Drugog ugla. Vidimo se sledećeg petka, 22:40, sa nama je lepše.